Lux Radio. Oslobađanje. Vreme da se oslobodiš. Vreme je da čuješ i vreme je da promeniš perspektivu. Dobar dan svim slušacima. Slušate Flux Radio, ja sam Marija Kalanj i danas razgovaramo sa Andrejem Josifovskim, poznatim kao pijanista. U narednih sat vremena čućete šta sve Andrej ima da nam kaže na temu umetnosti, bunta i generalno sopstvenog rada. Za početak, Andrej, dobrodošao i hvala što si tu. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Krovna tema ovogodišnjeg Fluxa je oslobađanje. Šta je za tebe oslobađanje? Da, možda ste namjerno birali gosta onda po temi. Oslobađanje je nešto što moramo da živimo i čega ne smemo da se plašimo. Oslobađanje je smisao života i zapravo sloboda kao neki način koji je možda i zaboravljen. Sad, mnogo tu postoji stvari, ali mislim da bismo ušli više u filozofiju kad bismo krenuli pričamo o tom oslobađanju, ali ono dalje o čemu ćemo govoriti, taj neki moj bunt u radovima će jasno da ukaže na to. Kaži nam, molim te, zašto je tvoj odgovor na konstataciju da si umetnik večito to da nisi i da će vreme pokazati? A umetnik zvuči malo prepotentno, kao kad bismo sad sami sebe nazivali umetnicima, malo to, meni se to bar ne dopada. I onda stalno kažem da sad stvaram, ja sam stvaralac, pa će vreme pokazati ko je umetnik i šta je umetnost. Jer ako bismo se sad poredili sa nekim kroz istoriju umetnosti, onda bismo shvatili da nije u redu da kažemo da smo umetnici. Tako da, inače, htio sam malo pre da kažem, čim sam ušao, zapazio sam ovog Galeba na oslobađanju, pa ovaj, to bi bio, mogo bi da bude odgovor na šta je oslobađanje. Oslobađanje je Galeb Jonathan Livingston. Svi smo čitali Richarda Baha. Hvala ti, Andrej. Vraćamo se nakon kratke muzičke pauze. Da nastavimo priču, a vi slušate EKV i pesmu Zemlja. Flux Radio. Evo nas ponovo nazad u emisiji Promeni perspektivu Flux Radija. Pričamo sa Andrejem Josipovskim, odnosno pijanistom, i žela bi da sad krenemo od nekih početaka. Da li možeš da nam kažeš kako je sve počelo? Ko su bili ti heroji u tvom ranom detinjstvu koji su te za života obeležili i zbog kojih si danas ovo što jesi? Ima ih mnogo. Počelo je na jednom zidu moje dečačke sobe u Zemunu. Sećam se da sam dobio batine od mame što sam pokušao da uradim nešto, da se potpišem, ja mislim. Ali izgleda da to nije urodilo plodom, pa onda kasnije nastavilo se na zidovima Bežanijske kose, da sam isto neumorno ispisivao svoje ime. Međutim, kad sam upisao arhitektonski fakultet, tu sam upoznao jednog momka koji me inspirisao da počnem da radim, Andrej Žikić Artez, i gledajući kako on to crta, jednostavno sam ja rekao hoću ja da radim i počeo sam bez igde ikoga, sam sa sobom i sprejevima. Međutim, tih heroja je bilo mnogo, heroja koji su se borili i bore neki dalje za umetnost i kulturu, koji su kroz taj neki kulturno-obrazovni program koji je tad postojao bili jako velika inspiracija. Sećam se, jednom sam na gardušu na otvorenoj sceni pao i razbio se, nekoliko stepenika sam slajdovao, tako što sam trčao da gledam Laneta Gutovića, onda neki program uz koji smo odrastali, neki su se kasnije i prodali, pa neću njihova imena da spominjem. Ali u svakom slučaju, jaki uticaj bio tih ljudi koji su kasnije i podržali taj moj bunt koji sam ja stvorio. Neki od njih su, recimo, Nikola Kojo, Sandra Silađev, momci iz državnog posla, doduše, oni nisu heroji detinjstva, oni su heroji nekog studentskog života i kasnije ispostavit će se moji veliki prijatelji i stari kumovi. Ali ono što imamo moramo da negujemo i jako je teško zapravo kada me zovu da govorim o kulturi i umetnosti, ne znam o čemu govorim jer je to sve ovde na ovim prostorima vrlo apstraktno. Jako je mali broj ljudi koji to razumeju i koji se zapravo zalažu za te stvari. Jer lakše je mnogo baviti se nekim drugim stvarima i raditi nešto drugo. Da li si ikada bio beshrabren, odnosno da li si se preispitao, ima li to sve smisla s obzirom na to da mnogi građani ove zemlje ne dobacuju tako daleko i ne shvataju možda šta je ono što želiš da kažeš?
Pa ta osjećanja se iz dana u dan smenjuju i uvek postoji taj deo dana kad se zapita zašto to radiš i kome to služi i dalje. Ali kada si na kraju dana srećan ili mnogo srećan kao u mom slučaju, onda shvataš da radiš prave stvari prvo zbog sebe, a onda kada to dolazi na odobravanje nekih ljudi, evo recimo i vi ste me pozvali i jako mi je velika čast, zapravo mi govorimo tu o kulturi i mladima. To je ta potvrda kvaliteta i to su te sjajne stvari zbog kojih se živi. Ili kada, na primjer, neka deca u osnovnoj školi pišu sastav da hoće budu kao ti kad porastu ili da im to bude zanimanje, onda je to već uspeh na tom nekom malom planu, pa nebitno koliko god je to malo, dobro je. I to je, kakva god da su razočaranja, uvek postoji te stvari koje te vrate u život na kraju. A da li vremenom tvoja želja i motivacija postaje sve jača ili misliš da je dostigla neki svoj maksimum i da trenutno negde stagnira? Da je jednako jaka kao kad si bio mlađi ili se pojačava? Da, energija neverovatno iz godine u godinu je sve jača. I malo se i plašim toga, s obzirom kakve ideje dobijam. Kad god uradim nešto i kao vidim reakcije kao ovo je fenomenalno, pa onda na nešto sledeće nadmašio si sebe, a ja razmišljam o pet narednih koje su bolje ideje. Samo u poslednje vreme moje ideje nadmašuju moje tehničke mogućnosti. Onda sad ne znam kako ću se boriti u budućnosti za tim stvarima. Da li misliš da bi tvoj stav i žar bio jednako jak da si možda rođen u nekoj drugoj zemlji? Ili te ovo sve oko tebe inspirisalo? Pa da, ovo je sad paradoks, obzirom na šta sam sve rekao do sada, ali neverovatno je da vrlo verovatno ne bih se bavio tim stvarima da ne živim ovde. Jer sve oko mene mi daje inspiraciju i zapravo te ideje crpim iz okruženja oko sebe, tih društvenih problema i sve ostalo. I ta zlatna, moja omiljena boja je s obzirom na zlatno dobu u kom živimo. I onda sve to je vrlo povezano, ne može se ovde. Ne mogu da zamislim šta bih radio tamo negde. Verovatno bih tamo negde radio za novac. Neke stvari koje mi ne bi bile zanimljive. Znači ovde samim time što nisi zadovoljan, te to sve inspiriše da stvaraš. Upravo tako, to nas pokreće. To nas oslobađa. Hvala ti, Andri. Vraćamo se nakon grupe Haustar i pesme Shane, za koju mislim da savršeno oslikava ovo o čemu smo govorili do sada. Flux Radio. Opet smo tu, sa nama je Andrej Josifovski ili ti pijanista i razgovaramo na temu njegovog lika i dela, ako tako mogu da kažem. Kaži mi, da li u svemu što radiš postoji neka određena doza adrenalina koji te pokreće? Da li to bilo postavljanje zlatnog Isusa na raskrsnici ili nešto slično? Ali taj moment kao, aha, ovo se ne sme, ali me radi ta ideja da šta će se desiti nakon toga, šta će biti neka reakcija? Pa da, ja sam zavisnik od adrenalina, bez obzira da li je sad to ta umetnost o kojoj pričamo ili je, odnosno, to moje delo ili je to nešto iz privatnog života, uvek je taj adrenalin pokretač. Ono što je važno da se kaže je da taj adrenalin me radi od trenutka kad dobijem ideju i kada shvatim šta ću da uradim, kao sad sledeća stvar koja se razvija u trenutku dok mi sad pričamo. Postoji nešto zbog čega će me sigurno uhapsiti. Ali to je pokretač. Kad dođe trenutak te egzekucije da se to dešava na licu mesta, tad više nema adrenalina, jer tad je sve već gotovo, savršeno, isplanirano i samo se čeka dalja reakcija onda onih zbog kojih je to napravljeno, publike. U tom smislu, da nema toga, verovatno bi sve to bilo nekako nebitno. Ne bi se verovatno ni osjećala ta energija koju publika osjeća i onda bi postalo manje bitno i možda niko ne bi ni opazio to, kao što ima gomila nekih stvari koje mi srećemo po gradu i koja nas možda samo na sekund privuče pažnju i čim prođemo onda i prestanemo da razmišljamo o tome. Tako da taj Isus, recimo, godinu dana sam ja pažljivo to razmišljao, planirao, merio bandere i pravio plan kako ću to da uradim. I onda to jutro nekako meni je bilo potpuno nevažno, bilo je gotovo već. Mislim, što se tiče adrenalina, a svim ostalima koji su tek to jutro videli ideju i koji su došli da mi pomognu, ne znajući šta radimo, njima je bilo zanimljivo. Onda mi je bilo zanimljivo posmatram adrenalinu drugim ljudima koji su akteri tog performansa. Kao i posle kad sam posmatrao policiju, forenzičare, novinare. A si to imao priliku od neku da posmatraš? Pa ne, ja sam bio tu, ja sam ih čekao. Iza ćoška? Pa da, ne, bio sam na licu mesta, nisu oni znali ko sam ja normalno. Pa sam to foto dokumentovao i tako da imam. Bilo je sve to jako zanimljivo i posle sam se lepo pričao i s policijom kad su došli da mi uruče poziv za... Kakve su njihove reakcije bile?
Pa oni su svi oduševljeni, njima je to zanimljivo. Mislim, oni ne znaju šta rade. To su jedni od onih ljudi što samo obavljaju svoj posao, i zbog kojih smo mi u problemu. Ne. Tako da ja se uvek lepo ispričam sa njima i dobijem kaznu na kraju, to je potpuno u redu. Ali ne znaju ni oni šta se dešava. Tako da... Da li možeš da izdvojiš svoj omiljeni rad? Znam da je pitanje vratno kao izaberi omiljeno dete, ali da li postoji neki najličniji, najdraži? Teško. Ima na Dorćolu, ja sam Akiko, to je jedan mural koji je... Najveći. Pa da, on je najveći, ali osim toga što je najveći, pošto ne merim to u kvantitetu, nego on je jedna kompleksna stvar, s obzirom da se radi o romanu Stefana Tićmija, Ja sam Akiko, koji je roman za decu, a u stvari je to Mali princ, srpski Mali princ, bolji od Malog princa, odgovorno tvrdim to. S obzirom da sam Malog princa pročitao 20 puta, a ovo sam pročitao i više. I to je nešto što je, mislim, treba bude lektira u školi, ali možda u 8. razredu. Devojčica koja oslobađa, ne zna za granicu, i devojčica koja, kako tamo piše, se drugačije topi iznutra i zbog toga je kažnjena od strane učiteljice i zbog toga taj sistem koji ukalupljuje, koji ne valja, taj obrazovni sistem. Ilustrovano je sve na tom jednom muralu, jer ona, sad ne prepričavam knjigu, ali ona ima svoj pogled, drugačiji pogled na sneg i ona na tom času likovnog, dok su sva deca bila ista, što je učiteljica podržavala, dok su oni crtali Sneška Belića i sve ostalo kao sva obična deca, nosio šargarepe, šešir, odnosno kapa je lonac i tako dalje, kako već znamo, metle su ruke. Ona je bojila krugove u sivo i postavila ih je na kraju na zemlju. Kad je došao njen red za prezentovanje rada, je dozgo je krenula baca papiriće i zapravo je objasnila da su to šubare ljudi, a da je to sneg koji pada doli. Dobila je jedinicu, naravno. E, upravo sad taj mural u nekoj interpretaciji, ja sam je nacrtao bosu u znak bunta, stoji na ivici stolice, kako inače ne bi mogla da stoji, jer bi se stolica odmah prevrnula. I simbolizuje sve nas koji smo u toj oblasti umetnosti i kulture, koji znamo koliko je teško i jednostavno na taj način sam pokušao da ukažem na taj problem da imamo da se razlike u društvu na bilo koji način. Videli smo posle bio i onaj pokret u Americi, Black Lives Matter i sve ostalo što se dešavalo. Znači, nebitno na kom je, da li je u pitanju rasizam ili u pitanju bilo koje različitosti u društvu, to je uvek najstrože osuđeno i uvek je to jedna velika prepreka. Tako da taj mural ima mnogo toga u sebi. Običnim ljudima, kažem običnim ljudima, mislim one koji se ne udubljuju to, koji samo vide to kao neku ilustraciju sliku, to je jedan zanimljiv, jedan deka devojčica tu sa nekom decom okolo i tu se to završava. Međutim, kada krenemo o toj kompleksnosti rada i po težini koliko je to slikavano i kako je urađeno i na koji način i u kom periodu i tako dalje, to je jedan rad koji mi uvek ostaje u sećanju. Pored toga što se baviš svime što smo do sad naveli, si i asistent na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu. Da li se trudiš da i kod studenata neguješ to neko kritičko mišljenje na stvari koje ih okružuju i da li misliš da je to važno? Da, uvek. Veoma je važno i problem je u tome, vešto sam polarizovao ljude na one koji me vole i one koji me ne vole, jer uvek je to problem zato što je mnogo lakše biti letargičan, vlada neka empatija, nezainteresovanost i onda kada nekog pokušaš da razbudiš iz tog sna, iz hibernacije, onda je to teško i koordinisati u krajnjem slučaju. Uvek negujem te njihove kvalitete i uvek insistiram na tome što su oni. Nikada ne namećem svoje mišljenje, niti konkretno kada radimo na nekim projektima, ono što je meni zanimljivo ili lepo, jer to su potpuno neke nebitne odrednice. Važno da je dobro, a sad kako to izgleda, to je već njihovo, jer bilo bi glupo da nas bilo ko, eto, kao ta učiteljica ukalupljuje i stavlja u nešto što ne volimo. A kritičko mišljenje je važno i uvek i sloboda govora i mišljenja i uvek insistiram na tome i uvek otvoreno govorim o čemu god da me pitaju, bilo da su to neki ovi kvazi projekti po gradu ili bilo šta drugo, važno je da o tome pričamo javno. Nakon što sam razgovarala sa nekim od svojih prijatelja o tebi, shvatila sam da svi dijelimo istu misao, to da je potpuno fascinantno do koje mere je kod tebe izražena ta želja, strast i vera u sobstvenu ideju. Mislim da više nema mnogo takvih ljudi, da smo svi negde pokolebani, da se svi negde pokolebamo s čim se nađemo nad prvom preprekom. Da li misliš da je to recept za uspeh?
Pa, ja, da ne budem lažno skroman, ja ne znam da sam ja uspešan. Ja znam samo da sam mnogo srećan i da radim ono što volim. I od malih nogu je uvek bilo to da ću ja da radim ono što ja hoću. Nikada nisam slušao druge, okej, naravno, tu su roditelji koji ti nešto kažu, ja to čujem i nekad razmislim o tome, nekad i ne. Tu su bili i profesori, nastavnici, svi oni koji mi znaju, ja sam uvijek bio odličan đak i bio sam najgori iz vladanja. Čak sam u trenutku imao jedinicu u osnovnoj školi još. I taj bunt se nikada nije obuzdavao, niko nije mogao da ga obuzda. Tako da to je nešto čim se rodiš, to je ono kažu imaš dar. Verovatno je moj dar taj neuhvatljiv duh koji ne može niko da kontroliše. Tako da ja ne znam da odgovorim na to pitanje, drago mi ako me ljudi tako vide. Ja samo pokušavam da sve što mi padne na pamet materializujem na ovaj ili na onaj način, da se zapravo bavim tim svojim unutrašnjim nemirom koji onda kasnije se proizvede kroz nešto što vi vidite. Primetila sam da tvoji radovi sve više spadaju u konceptualnu umetnost, ako smem tu da ih smestim, pa mi kaži da li je to od starta bilo tako ili je vremenom priča iza postala važnija od samog estetskog doživljaja? Pa da, ne znam da li bih svrstao to baš u konceptualnu umetnost, pre možda neka kombinacija primenjene umetnosti i konceptualne, ako ga zovemo ovaj koncept, kao što ovi zovu koronarnu jedinicu po koroni, ako se to bavi srcem, ovaj, nema, potpuno je neka druga stvar, ali u svakom slučaju koncept je uvek mnogo važan i taj koncept bez toga ne postoji. Ja posmatram razne, zovu me sad vrlo često za neke stvari, da učestvujem, da... I onda gledam prvo, gledam da li postoji ideja, da li postoji koncept ili je to samo umetnost radi umetnosti, da li je to samo neki... Ja kažem uvek, ja sam mlad, imam 30 godina i nekada mi je glupo da ja budem taj koji sudim, ali jednostavno imam svoje mišljenje dok držim i koje je zasnovano pre svega na nekom obrazovanju koje je trajalo jako dugo i traje još uvek. I onda u tom smislu, kada vidim da je nešto bezidejno ili da ne postoji koncept iza toga, ne želim da budem ja deo isto. I u tom smislu svi ti radovi, nekome, recimo, poslednje sad vreme je vrlo popularan taj falus koji sam nacrtao na jednoj zgradi od 10 metara i onda je njima to kao vidi ovu vulgarnost, a zapravo iza toga je ceo jedan rad, misao koji je prouzrokovan tome kako su se ophodili prema kulturi, kako su prekračili volšebnu muralu u Novom Sadu i tako dalje. I onda sve to nešto što, ili recimo taj moj bunt, usreću se, borba protiv pomodarstva i kiča, intelektualna revolucija, isto tako zvuči vulgarno, a zapravo kada se uđe u taj manifest i u dubinu toga, uvek je taj koncept. Kao nekome, recimo, taj Isus na banderi o kome smo pričali, odmah je bilo kao verska sekta, ne znaju šta rade i tako dalje. Dok ne uđu u to, jednostavno ti ljudi vjerojatno nikada nisu držali ni istoriju umetnosti u ruci, ne znaju šta je to, ne znaju kakva je to predstava kroz istoriju koja se ponavljala, čega je simbol to i tako dalje. I na taj način, mislim, nemam ništa protiv da kažu ovaj, kako god, ali eto, koncept postoji, a sad koja je vrsta umetnosti nek biraju u kom je domenu. Da li smatraš da umetnost mora da bude nužno lepa ili misliš da je njena uloga da izazove reakciju? Ne mora uopšte da bude lepa, to čak nije ni važno. Naravno, uvek je to sad kome je šta lepo. Lepota je u oku posmatrača i onda je to diskutabilno šta je kome lepo. Ali ako je umetnost, onda mora da, to je moje mišljenje, da ima poruku i da duboko u tome prenosi nešto. Ostavlja, kao kad uđemo u muzej pa gledamo neke stvari stare 500-600 godina, pričamo o renesansi. I tu nas privlači, onda posmatramo neke detalje, pa svaki detalj ima priču, pa tako da, evo, Sikstinska kapela, na primjer, Strašni sud. U tom smislu uvek se pronalazi, i oni iznova pronalaze nove neke stvari koje su ih tu inspirisale. U tom smislu, odnosno koje je umetnik ili grupa umetnika ili neko hteo da nam prikaže na tome. Tako da, ja mislim da uopšte nije važan taj deo te lepote, te estetike. Mora da postoji u nekom smislu, ali estetika je zanemarljiva. Ako nema poruke, umetnost ne postoji. Ako je to samo neka dekoracija, tu se završava, tu nema umetnosti. To je moje mišljenje. A da li moramo da znamo šta je umetnik želeo da kaže ili možemo sami da stvorimo neku svoju misa o tome? Mnogo je bolje da ne poznajete ni umetnika, ni šta je umetnik teo da kaže. To je nekako
važna stvar. Mislim, mene. Sad već ste mene pozvali, pa mi znate sad i kako izgledam i šta pričam. Ali je lepše kad se svako zamisli i kada svako onda meni ispriča šta je on video, recimo ako priča sa mnom već. O tvojim radovima. O mojim radovima, da. Jer svako vidi nešto, čak su neki ljudi videli to mnogo dublje od onoga što sam, dokle sam ja došao u svojoj dubini kod tog rada. I onda mi je to izazvalo na razmišljanje kao kako sam se ja toliko dugo bavio time, a nisam i taj deo uključio. I to su onda zanimljive stvari za diskusiju. Kad smo kod radova, kaži nam nešto o festivalu čiji si osnivač. Festival je bunt, festival je oslobađanje. Festival je moj doprinos toj borbi za kulturu, da ne budem jedan od mnogih koji samo pričaju, koji samo znaju šta je najbolje i šta treba. Tako da festival je nastao na Bežanijskoj kosi, gde sam najviše stvarao i živeo. Održava se već 4 godine za redom, održano je 5 festivala, učestvovalo više od 20 umetnika, oslikano više od 11 ogromnih fasada, većih od 200 metara kvadratnih. I to je postao urban distrikt, moj muzej na otvorenom. To je, kako kaže jedan moj profesor umetnosti, istorije umetnosti, ti radiš sjajnu stvar, daješ boje, malo boje za onih koji nikada neće ući u muzej. I to jeste sjajna stvar, nekako vidim taj urban distrikt kao životno delo, s obzirom da je jako šarenolik taj kraj, odnosno cela Bežanijska kosa, gde žive razne socijalne strukture, počeš i od Roma do estrade, bogatih, siromašnih, srednje klase, tu su škola i vrtić, nekoliko zapravo škola, tu je crkva, tu su profesori, akademici, tu su ljudi koji su neobrazovani, svi žive zajedno na jednom mestu i svi su se ujedinili oko te umetnosti. Svima je to, da citiram, super. U tom smislu, jako je lepo videti kako umetnost ujedinjuje i kako umetnost zapravo spašava svet. To je ono kad kažem da će umetnost spasiti svet, na to mislim. Jer mislim da se ljudi vrlo lako ujedine oko toga. Jedino što mi kao društvo ne pružamo mogućnost kulturi i obrazovanju da više utiče. Druže, već imamo neke druge obrazovne programe u vidu realitija i svega ostalog. Tako da to je jedno sistemsko zaglupljivanje naroda i to je jednostavno jedan projekat koji služi za to, za što služi. Hvala ti, Andrej. Vraćamo se uskoro. Flux Radio. Evo nas ponovo nazad. Kaži nam, Andrej, da li imaš utisak da se desio pomak u svetu street arta u Srbiji? Da, desio se, postoji mnogo sjajnih ljudi sada koji se time bave i počeli su sve više da istupaju u javnost i da pričaju o tome, da daju intervjue, što je mnogo važna stvar da bi ljudi videli to i da bi krenuli da razumeju šta je ideja, ne da je to neko, kako kažu, šaranje po zidu. U tom smislu mislim da se pomak desio i verujem da će tek u narednih 5 godina dođe do ekspanzije toga kod nas, što je jako važno. Ko ti je najveći kritičar? Tata. On je onaj koji uvek prvi zove da kaže šta nije valjalo u nekom televizijskom gostovanju ili u intervju ili bilo čemu u radu. I on je jako, nema veze sa ovom profesijom, jako talentovan. I onda je uvek tu da kaže šta misli da ne valja i šta bi moglo bolje. Onda, i sretnem ga često ispred mojih radova, tako prolazim i on stoji i gleda. I onda pitam šta radiš, to kaže, ovde ti nešto ne valja, onda mi pokazuje. Tako da definitivno on je ta kritika koja je kao najbliža, ali zapravo najstroža. I bilo mi je zanimljivo kada sam uradio taj rad Novaka Đokovića na Šljaci, zvao me telefonom, ali posle 3-4 dana me rekao je, pokušavam već danima da nađem šta ne valja, ali mogu ti reći da si ovo uradio besprekorno. Eto, sad možeš da budeš miran. Ja kažem, čekaj, nešto će me strefi danas, nije dobro. Tako da to je prva stvar da je nešto bilo da kao nema zamjerki. Ali naravno uvijek je posle bilo zamjerki ponovo. U tom smislu, eto, to je ta kritika. Gde vidiš sebe za 10 godina? Ne znam da gledam u tu budućnost. Ja živim trenutak i voleo bih da se pozicioniram na svetskom nivou u ovome što radim i radit ću na tome, naravno. Sad, da li ću to uspeti ili neću, potpuno mi nije ni važno, ne patim od toga. Voleo bih samo zbog toga da onda imam moć da ovde menjam stvari.
Jer nekako, dok, takva smo sredina da dok nisi priznat na nekom drugom mestu, ne interesuje ih ovde ništa za te. Pogotovo što mi, u ovome čemu se ja bavim, ovde ne možemo ni da napredujemo, jer nemamo ni mogućnost, niti postoji neka jaka produkcija u tome, ili možda to sad nije prava reč, ali ta neka naša scena je mala i ne postoji to poređenje, niti koliko je to važno. Mi u Muzeju savremene umetnosti nemamo ni jedan rad nekog savremenog umetnika. Mi imamo, mislim, do 2000-te i to je, tu je stalo vreme. Dok je u svetu uličnu umetnost odavno u muzejima. Ne kažem ja trebamo i radovi budu u muzeju, nego je poenta da smo mi izostali na svim tim poljima. I zbog toga kažem da neko od nas mora da iskorači tamo da bi onda mogao da menja stvari ovde. I zbog toga, eto, tih narednih 10 godina ću se jako posvetiti tom radu, s obzirom da umetnost ne poznaje jezike, ista je i ovde i tamo, radit ću na tome. Poslednji rad za koji znamo jeste veliki portret Jovana Memedovića napravljen od tlaša na reci Savi, za koju ja zaista mislim da je prošao posebno zapaženu i mogu slobodno reći da svaki prevazilazi svog prethodnika. Da li imaš ideju za budući rad? Jovan je prevazišao Novaka, to zvuči dobro. Obradovat će se i on. U svakom slučaju, pa da, ima nekih radova. Sad rekao sam u nekom trenutku da sad moje ideje prevazilaze tehničke mogućnosti, s obzirom da sam potpuno sam u tome i sam finansiram svoje radove. I ne postoji nikakvo sistemsko ulaganje, niti u mom slučaju bilo koja pomoć, bilo koje institucije. Onda je to malo teško, ali da, imaju sad neki radovi koji idejno bar su već prevazišli i Novaka i Jovana. E sad vidjet ću kako ću ih ostvariti. Da li nečiju pomoć ili ću da negde to napolju radim, ali definitivno postoji puno, imam tu svesku, crna sveska jedna, i tu su ideje. To ne smiju čelnici grada da dođu do nje. A ima i jedan taj rad zbog kog će da mi uhapse, isto je dosta dobar. Niko ne priča dovoljno o fizičkoj zahtevnosti i kompleksnosti izvođenja tvojih dela. Objasni mi kako to čovek sam može da izvede. Jako teško. Ali da ne ispane sad se ja hvalim, samo ću eto da završim na tome da ne želim nikoga da opterećujem time. I onda često je to jedan mukotrpan proces, pogotovo nabavke svega, dovoženja tog materijala, pravljenja, jer to su velike su dimenzije i onda nepojmljivo je koliko to traje. Recimo, Jovana Memedovića sam prvo pravio 5 dana, pred jednu trku za koju sam se spremao godinu dana, dobio sam upalu mišića od toga, pa sam morao da prestanem, pa sam onda nastavio i na kraju sam zvao 15-20 ljudi koji su došli da mi pomognu da bi se to završilo u jednom tom danu, pred poslednji dan lepog vremena kada je to moglo se ubaci u vodu. Kada je opet bio taj vremenski tesnac da se to stigne i onda su ti neki ljudi u tom trenutku bili svesni, koji su do tada samo bili neki pratioci ili neki ljudi koji sa strane posmatraju to što radim, i shvatili koliko je naporno, da su taj dan bili slomljeni, a meni je taj dan trajao 10 dana. Ali to je, opet dolazimo do onoga koliko si u tome, koliko ti veruješ u svoju ideju. Jer nije dovoljno samo verovati, moraš i da radiš na tome u što veruješ. Hvala ti, Andri, slušajte Dina Dvornika i pesmu Tebi pripadam, ali vraćamo se brzo, uživajte. Evo nas ponovo nazad, ostalo nam još malo vremena, ali sasvim dovoljno da priupitamo Andri još par stvari. Da li si u budućnosti zamišljao da napraviš neki grupni projekat u kome bi se okupili neka ekipa istomišljenika i u kojoj bi neki drugi ljudi bili involvirani? To me pitate zato što već znate ili... Nemam pojma. Pa da, snima se film Usreću se u potrazi za Svetim Gralom. I već intenzivno radim na tome i tu je jedna ozbiljna ekipa ljudi koji me podržavaju u tome. Recimo, vama neki bliski s vašeg fakulteta, i Lane, to je Lane, ne znam da li je s vašeg fakulteta, ali recimo da se bavi tim poslom. Nikola Kojo, Gagi Jovanović, Sandra Silađe, momci iz državnog posla, Raduljica, on nije s vašeg fakulteta, to znam, i tako dalje. I to je jedan projekat koji uključuje sve te ljude koji su istomišljenici, koji se bore za to za šta žive i rade. To su svi heroji koji su bili na tvojoj izložbi? Pa većina. Neki više nisu tu. Neki su se samo isključili. U tom smislu je to jedna zanimljiva stvar koja je jako zahtevna, ali koja mislim da će biti
jedna dobra stvar za zalog za budućnost. Šta bi imao da poručiš nekim mladim, neafirmisanim umetnicima koji traže svoje mesto pod suncem u našoj zemlji? Pa upravo ono o čemu smo pričali, da veruju u sebe i da rade na tome jako i bez ostatka. Jer to je najveći problem, zato što često ne ide. Meni isto često ne ide, ne često, nego mnogo više mi ne ide nego što mi ide, ali u jednom trenutku nisam razmišljao da prestanem da se bavim time. I tako razgovarajući sa raznim ljudima koji se bave sličnim stvarima, u principu uvek isto, čak i neki ljudi koji su izvanredni u svom poslu, recimo najčešće sa Srđanom Timarovom, on je, vrlo često dolazi do toga zašto je ovo važno, kome je ovo važno, čime se ja bavim. I tako imaju ti periodi koji dolaze, ali u jednom trenutku ne odustaješ, nego ideš dalje i radiš, ako to je poruka. Ima ove emisije Promeni perspektivu. Da li misliš da je važno da promenimo perspektivu? Da, perspektiva ima raznih i treba ih menjati da bi se sagledalo, da bi se jedan isti objekat ili bilo šta sagledalo iz raznih uglova i da bismo onda znali šta je najbolje, šta oslobađa. I za kraj, da li od tebe možemo u budućnosti očekivati neočekivano? Pa ja se nadam da da. Voleo bih da bude tako. Hvala ti, Andrej, što si izdvojio vreme da razgovaraš sa nama. Želimo ti puno uspeha u daljem radu, a ja vas sve pozdravljam i želim ugodan ostatak dana uz Butch Cassidy i pesmu Nema ljubavi u klubu. Čujemo se sutra uz Mariju Ratković. Hvala vam puno. Ćao!